Vraćam se. Bio sam subotu ili nedelju kad beš. Da vidim da li se nešto promenilo. Da li nekome od vlasnika nešto smeta. Smradi još veće. A mogli bi inspektori da prođu i da kažnjavaju ovako. Evo gledajte. Ovde se ništa nije promenilo. Gospođe, da vas pitam. Dečko, je li smeta ovim vlasnicima ovako da im smrdi ovde i ova voda? Ne znam, gospodine, to morate gospodina pored nas da pitate. Koga? Gospodina pored nas, što drži lokal, morate njega da pitate za žardinjera, ne nas. Dobro, vi ovde možda zasadite cveće. Pa mi smo sadili jedno vreme, ali deca što tu stoje i što prolaze čupaju. Čupaju. I onda je gospodin pored nasipao tu vodu i eto. A on sipao vodu? A šta je tu do vas? Molim? A šta je do vas? Igronica. Kladionica. Sve na tamo kladionica. Pa ne sve. Pa dobro, mislim. Ima tu dosta lokala. A vzede i parking servis tu, jel? Da. I njima ne smeta. Ne znam šta da vam kažem. Hvala, dečko, srećan rad. Hvala. Evo, gledajte. Neverovatno. Lokalne radi zbog fiskalne kase.